tu istoriju salaša, da nam kažete kako je nastao i sa kojim idejama je nastao? Pa salaš kao salaš je pre svega imao svoju osnovnu namenu, odnosno služuje za stočarstvo i za poljoprivredu. Nasleđen je sa kolena na koleno i pre nekih, mislim, 12 godina, ako se ne varam, je počeo da radi kao restoran. Iz godine u godinu, eto da kažem, trudili smo se da svake godine ubacimo nešto novo, da taj salaš bude što lepši, da neke novitete i da ljudima generalno malo približimo pojam salaša i samog funkcionisanja, kako su nekada salaši izgledali, šta se na tim salašima služilo i jelo. Jasno. S obzirom da je baš Vojvodina poznata po salašima, šta je to što baš vas izdvaja? Možete da nam navete recimo 2-3 razloga zašto baš vaš salaš treba da dođu kada krenu kod Vojvodine? Pa znate kako, eto, trudimo se zaista da i uslugom i kvalitetom se zaista izdvajamo nekako i to naša posvećenost i govori. Trudili smo se da ne budemo previše moderni, da moderna jela, uprkos svemu, uprkos silnim pitanjima ljudi zašto ne ubacite ovo ili ono, održimo, da kažemo, tu neku tradiciju koja nas je dovela ovde gde jesmo, da su ovde svi i, da kažemo, i slana i slatka jela, odnosno i slatkiši i glavna jela, tradicionalna vojvođanska jela, i mislim da nam je to bila neka formula koja nam je donela uspeh. Kada smo već kod teme jele, da li postoje ta neka koja su se izdvojila, recimo da se gosti čak i vraćaju da ih jedu ponovo kod vas? Da, mislim da je najoriginalnije jelo koje imamo, zbog koje se gosti najčešće vraćaju, štrudla sa makom. Možda mala, ne toliko bitan detalj u našem jelovniku, ali zaista mislim da je nešto što su ljudi najčešće komentarisali i što su zbog čega su se najviše vraćali. Kompletan jelovnik, uvek su tu neke male izmene, ali zaista smo zadržali, da kažem, taj neki kostur najlepših jela, najbitnijih. I mislim da smo na pravom putu što se toga tiče. Sjajno. A koji je to profil gosti koji dolaze kod vas? Da li dolaze stranci? Da, dolaze, imamo dosta stranaca za goste. Pa da kažemo da je veći deo gosti u vikendom, gosti iz Beograda, iz Novog Sada i da kažem svih većih gradova u Srbiji. A opet radnim danima to su i poslovni sastanci, oni opuštajući, ručkovi, porodični, ali mislim da je neki najveći procenat ljudi s porodice, u stvari sa decom, jer ogromna bašta im pruža, da kažem, taj neki mir da mogu imati kao da su na svoje vikendice, jedan neko drugi spreman za njih. I recite nam samo što još ima u okolini što bi se mogli preporučiti ljudima koji dođu kod vas da mogu da posete kao atrakciju? Pa možda najzanimljivije je Krčedinska ada, koja je onako predivna. Zaista ja sam je relativno, iako sam duži niz godina ovde, ja sam je relativno skoro video i zaista se oduševio, jedna onako netaknuta priroda. Ljudi koji se bave stočarstvom tamo ostavljaju svoje krave da budu na ispaši, zaista je jedan fascinantan onako pogled, nešto što svakako ne treba da se zaobiđe kada se prolazi ovim putem. Ovaj dud je možda jedno od najatraktivnijih mesta na našem salašu, stablo je ogromno, tu da kažemo više kruži neka priča za koju niko ne može verovatno da utvrdi koliko je tačno, ali kaže da je čak dud star 120 godina, mada po njegove krošnje, njegove visini i po izgledu drve da izgleda zaista jako staro, ali najveći izvor hladovine na našem salašu je definitivno dud i on je, kao što se vidi, zaista u samom centru naše bašte, u restoranu, onako baš krasi ovu baštu na jedan specifičan način.